i pored toga što su najavili da će naknada za treće dete biti vraćena u rebalansu budžeta za 2014. godinu u decembru prošle godine, do toga nije došlo. To obećanje smo dobili direktno od predsednika opštine Pirot i, nažalost, zbog ponašanja političkog, tako kako se ponašaju u poslednje vreme, obećanje nije ispunjeno, to govore i rezultati poslednjih republičkih izbora, pogotovo kad je rezultat u Pirotu u pitanju.